Ok, snimanje je upaljeno i kao što znate, mislim kako je najavljeno prošle nedelje, danas imamo predavanje u vezi sa SEO-om, odnosno optimizacijom za internet pretraživače i sada ćemo krenuti, samo da se pokrene prezentacija. Ok, trebalo bi da vidite slajdove koji se nalaze iza mene, samo da ja sebe malo pomerim. Ja mogu biti ovdje. Ok, dakle, ono što je planirano za večeras jeste SEO, odnosno optimizacija web sajtova, odnosno Search Engine Optimization, ili šta bi to generalno značilo u nekom, da kažem, najprostijem mogućem objašnjenju. SEO je zapravo način i tehnike kako da određeni web sajt postavite na prvu stranu Google pretrage, odnosno ako uspete čak i na prvo mesto pretrage na prvoj strani, a o tome ćemo dakle malo kasnije. Dakle, ono što SEO podrazumeva, vi sad možete vidjeti ovaj tekst koji se nalazi iza mene, ali ja ću svakako pričati. Dakle, sam SEO je nastao kao potreba da se određeni sadržaj sa internet strana što bolje plasira i prosto SEO kakav je nastao nekada pre 20 godina otprilike nije isti kao SEO koji znamo sada, jer prosto promenjen je način na koji recimo Google indeksira te svoje web strane, ali to je već nešto o čemu mi ne moramo pričati, jer je to više onako tema samog web developmenta, tako da ćemo opet pričati dakle samo o SEO. I iako prvu ruku sam SEO deluje kao nešto što je prelako i da se može vrlo prosto odraditi za nekih nekoliko sati, to u suštini i može biti tačno ukoliko ste dobro uigrani i ukoliko radite u timu, ali opet za sam SEO potrebno je neko određeno vreme da vi shvatite kako Google razmišlja ili bilo koji drugi pretraživač i naravno da shvatite kako razmišlja prosečni korisnik interneta da biste znali zapravo na koji način optimizovati koju stranicu. I ono što je naravno bitno napomenuti kod SEO optimizacije jeste da se ona razlikuje od plaćenih oglasa, jer često ste vidjeli, a to ćete vidjeti kasnije na primjeru, da kada nešto googlate, uvek prva 3 ili 2 rezultata pretrage su zapravo nešto što ima oznaku ads ili oglasi pored same pretrage, i to su zapravo kampanje koje su rađene preko Google Ads platforme, gde zapravo ukoliko ste vi hteli da kupite iPhone 14, na primjer, i kucali ste iPhone 14 cena ili iPhone 14 prodaja i vama sad, ne znam, iskoče prva 3, ne znam, Tehnomanija, Gigatron ili već koji treći prodavac je sebe oglasio, pa tek onda ćete vidjeti ostale oglase. To što mi vidimo na početku, nas to sad ne zanima, jer to nije SEO, to je SEM, to je dakle Search Engine Marketing, i to je dakle nešto što je dakle plaćeno da bude tu, a sve ono što se nalazi ispod toga je zapravo rezultat same SEO strategije i to je zapravo organski prikaz podataka i organski redosled prikazivanja samih web stranica, odnosno drugčije rečeno, što bolje odradite taj SEO, to će bolje biti pozicionirana vaša web stranica. A prosto sama potreba za izvođenjem takve vrste optimizacije jeste ta što prosto kako vreme odmiče, tako generalno ljudi, sami korisnici interneta imaju sve manje i manje pažnje, sve manje strpljenja
I to se ne odnosi samo generalno na Google pretragu, to se odnosi i na same, ne znam, videoklipove na YouTube-u, na TikToku, Instagramu. Prosto ljudi imaju, dakle, taj svoj neki, da kažem, tu svoju neku pažnju koja traje tipa 10 sekundi maksimalno. I prosto sada prosječan internet korisnik zahteva od vas da ukoliko vi njega u tih prvih 10 sekundi, na primjer, sad se to već smanjiti na 5, ne zainteresujete da on ostane na vašem sadržaju, vi niste uradili ništa od prilike. I zato se to zapravo može sada preslikati i na Google pretragu, jer kada nešto googlate i kada vidite zapravo da, ne znam, ja googliste sada taj iPhone koji sam sada recimo spomenuo, i prosto kada scrollujete skroz do dole, vidjet ćete da imate 10, 20, 30, ko znam koliko rezultata pretrage, pa vidite onda ono GOGLE. I prosto ne poznajem osobu koja je poželjela da ode na drugu stranu pretrage, ne daj Bože na treću ili četvrtu, jer prosto prosječan internet korisnik nema toliko strpljenja ni volje, tako da ukoliko nešto nije našao na prvoj strani Google-a, nema potrebe da traži to i na drugoj, i ukoliko se to možda čak i nalazi, izvinjavam se, zato što prosto sam web development i sam marketing u ovom digitalnom svetu se sada koriguje prema potrebama korisnika i prema, dakle, njihovim željama i njihovoj samoj pažnji, jer prosto to je tako. I zato, čak i ukoliko je tražio neku, kažem, informaciju, a nije želeo da ode na drugu ili treću stranu Google-a, prosto to nije njegova krivica, to je dakle krivica vlasnika tog web sajta koji nije dovoljno optimizovao svoj web sajt da bi se on našao na toj prvoj strani Google-a. I dakle, sada baš kad hoću da vam, dakle, kažem samu suštinu tog SEO-a, zapravo to možete vidjeti, dakle, i na ovom prvom slajdu to su ključne reči, i od ključnih reči sve počinje. Dakle, pre bilo kakvog rada na samom sajtu vi izrađujete kompletnu, dakle, strategiju kako taj sajt da dospe na prvu stranu Google-a. Pa tu, dakle, onda ide dakle, kompletno istraživanje koje ključne reči koristiti, onda morate da vidite koji su to sajtovi slični sajtu koji optimizujete, odnosno tražite dobro pozicioniranu konkurenciju i vidite čime oni raspolažu. I onda otprilike znate gde se nalazite i kako možete, dakle, dalje da planirate svoju strategiju, a onda tek ide optimizacija onakva kakva treba da bude. Ok, ovo sam sa ovog slajda ispričao ono što sam, već sam to rekao usput, dakle, sve, dakle, Google je najkorišćenija tražilica, odnosno pretraživač u svetu, ukoliko izuzmemo Kinu gde je dominantan Baidu pretraživač. I sada mogu samo da krenem na podelu samog SEO-a i evo, to se nalazi na ovom slajdu. Dakle, sam SEO se deli na on-page SEO i off-page SEO, odnosno na unutrašnju i spoljašnju optimizaciju SEO. Unutrašnja optimizacija, dakle, uključuje optimizaciju samog sajta, dakle, to je rad na samom internet web, odnosno Recording in progress. Ok, dakle, to je, ne znam što se sad desilo, ok, snima se, dobro. Dakle, to unutrašnja optimizacija, dakle, uključuje rad na samom webu, na samom sajtu koji vi optimizujete, i on, dakle, uključuje baratanje ključnim rečima i ubacivanjem istih u različite segmente web sajta i različit sadržaj koji je pripremljen za taj web sajt. Ono što sam, dakle, ono što možete sada vidjeti, dakle, na ovom slajdu koji se nalazi iza mene, jeste, dakle, da morate voditi računa o nekim važnim stvarima koje se tiču unutrašnje optimizacije, tako da prvi jeste naziv domena. Naziv domena je zapravo naziv vašeg sajta i prosto ukoliko još uvijek niste izgradili neki brand
od tog nekog vašeg sajta, ako je u pitanju neki startup, neko novo preduzeće ili slično, koje prosto ima neko svoje brendirano ime, morate onda kod tog naziva sajta dobro raditi na samoj optimizaciji tog homepage-a, te naslovne strane samog sajta. Vidjet ćete u praksi kako sve to izgleda, jer prosto to je jako bitno i kod samog sajta jako bitno da dakle onaj URL, odnosno sav onaj sadržaj koji kucate u adres baru bude bogat ključnim rečima. U ovom sad smislu, u ovom sad primjeru govorim da dok imate naziv sajta i onda kada pristupate nekoj određenoj stranici, uvek stavite, znači ne znam ja, imate ime sajta.com, kosa crta i sad ide onaj ostatak. Taj ostatak, dakle taj ostatak URL adrese bi trebalo da bude optimizovan određenim ključnim rečima koje su recimo najčešće odvojene jednom crticom, odnosno ovim znakom minus, i na taj način će ta stranica biti bolje plasirana na Google. Sad govorimo ovako napamet, ali kažem, pokazat ću vam dakle kako generalno sve to izgleda. I to je prva stavka, dakle, znači optimizacija same URL adrese. Ukoliko optimizujete sajt koji je na WordPress platformi ili recimo Wixu, to se radi dosta lako. Ukoliko se radi na sajtu koji je rađen od nule u nekom od ovih softvera za dakle, kodiranje poput Visual Studio Code-a, sami nazivi tih HTML strana bi trebalo tu da budu promenjeni, dakle naziv tog fajla koji se dalje kači na server, a u tome ćemo isto dakle malo kasnije. A sve se to radi da bi prosto Google mogao da indeksira. Druga stvar koja se optimizuje na web sajtu jeste naslov same strane, dakle kada uđete na neki članak na bilo kom sajtu, morate znati da je ta H1 sekcija, odnosno taj naslov optimizovan tako da sadrži u svom naslovu bar jednu ključnu reč koja je, da kažem, primarna i koja igra ulogu u samoj optimizaciji, i zato se sve ove stvari rade na kraju kada vi završite to neko istraživanje koje se tiče ključnih reči. I naravno, kao što piše sad ovde na slajdu, taj naslov mora biti obavezno napisan za korisnike stranice, a ne za pretraživače, tako da te ključne reči naravno ne moraju biti u, da kažem, nominativu, kao kako bi to recimo registrovao neki pretraživač kad ubacujete ključne reči, već prosto to je nešto što vas treba da privuče sa tom ključnom reči, ali će se to kasnije indeksirati po Google. Sad prelazimo tu teoriju, pa onda ćemo ići dalje na praksu da vidite kako to sve izgleda. Kratki opis stranice, odnosno meta description, je ono što vidite na Google kada googlate sve to. Dakle, to je dakle, to su ona sitna slova, one sitne rečenice koje vidite na rezultatima Google pretrage. To ćemo sve vidjeti, opet ponavljam, čim se završe ovi slajdovi, i on dosta može da doprinese vašem rangiranju vaših sajtova ili sajtova koje vi radite za nekog drugog, odnosno da doprinesu vašoj optimizaciji, i to se uglavnom koristi dakle kako bi mnogo bolje prezentovali šta vi radite na tom sajtu. Recimo, optimizovali ste neki sajt za prodaju cipela i sada neko je googlao muške cipele cena i sada njemu izađe, ne znam, obuća Metro kao prvi rezultat pretrage, i sada taj naslov, odnosno onaj headline koji ste videli na prošlom slajdu, to je ono plave boje što se jako ističe na samom rezultatu pretrage, a ono sitnim slovima, dakle, bi bilo, ne znam ja, velika rasprodaja muških cipela ne znam ja, do kraja novembra i tako dalje, u zavisnosti kako kreirate same te meta deskripcije.
I ovo je dakle sadržaj stranice, dakle to je ono što vi čitate na samoj stranici i to je dakle prosto jedan vaš, da kažem, copyright tekst. Znači, kod pisanja samog članka, kada ga vi napišete, morate proći kroz njega da vidite da li je taj članak SEO friendly. Tako da ukoliko se recimo bavite kreativnim pisanjem ili generalno content writingom, bitno je da kad završite članak proverite da li sadrži određene ključne reči po kojima Google želi da to prosto indeksira kako bi se to bolje kotiralo u samoj Google pretrazi. I evo baš ovde možete vidjeti da treća stavka jeste sve mora izgledati prirodno i čitljivo posetiocima, tako da dešava se u praksi da se naiđe na određene članke i internet sadržaj gde se u svakoj mogućoj rečenici ponavlja jedna te ista ključna reč i onda vidite zapravo da je neko sa jako lošim iskustvom napravio taj članak i samo je pokušavao da ako spamuje sa tom količinom jedne ključne reči i prosto avoiding repetition je za ovo zakon, znači ne trebamo tako nešto da radimo, nego prosto morate iskoristiti tu neku vašu, odnosno tu neku vašu kreativnost da to vešto, dakle, uklopite u samu celinu teksta koji ste vi pisali. Doduše nekada se dogodi da autor nekog teksta ili članka dozvoli nekome ko se bavi SEO pisanjem ili samom optimizacijom da prepravi njegov članak u dogovoru sa njim, tako da on postane SEO friendly, međutim ljudi koji pišu blogove i ostale stvari za sajtove već su dovoljno, da kažem, upoznati sa tim. I sada ćemo preći dakle na ovu sledeću stavku, uređivanje slika sa alt i title, dakle tagovima. Prosto Google ne ume da čita slike. A kao što ste primetili kada nešto googlate, vi imate sekciju gde su svi rezultati pretrage, sekciju gde su slike, gde su, ne znam, vesti i tako dalje i tako dalje. Google sam neće uspeti da prepozna ni jednu jedinu sliku u onoj sekciji slike, jer prosto Google nema tu moć da on to pročita i zato je svakoj slici potrebno dati neki alternativni opis. Alternativni opis je zapravo opisivanje onoga što vi vidite na slici. Najprostije rečeno. Dakle, pišete neki članak, neki blog post ili ne znam ni ja, neko već ima gotov sajt sa slikama, ali nije to uradio. Prosto taj alt tekst ćete vi dopuniti tako što ćete, ne znam, na slici gde imate neku mačku napisati doslovno, ako je mačka crne boje, napisat ćete crna mačka. Možete čak i proširiti taj alternativni tekst ako vidite da ta mačka nešto određeno radi, ne znam ja, crna mačka jede granule, ovo je sad najgluplji primer, ali bukvalno tako se radi. I sad naravno alt tekst možete raditi na teži i na lakši način. Zašto to kažem? Prosto ukoliko je sajt rađen preko WordPressa ili preko Wixa, odnosno tih nekih platformi koje imaju, da kažem, već gotove te neke teme i delove za editovanje, prosto kada kliknete na sliku lako možete dati alternativni opis, a ukoliko recimo nije to urađeno, onda morate znati neke osnove HTML jezika. HTML je programski jezik koji služi da se ispiše jedan web sajt gde vi zadajete određene elemente, ali ukoliko, naravno, pošto se bavite SEO, niste web developeri, nema potrebe da znate kompletan HTML, već samo određene segmente HTML-a koji su bitni da ih prepoznate kada govorimo o samom marketingu i recimo o samim web stranama, i to ću vam naravno sve pokazati u praksi, dakle kako to dalje
izgleda. Ali da, te alt opisi su jako važni ukoliko želite da neka slika sa vašeg sajta završi u sekciji fotos, odnosno slike kada googlate neki određeni pojam. To je bilo ukratko o unutrašnjoj optimizaciji, a dakle ono što sam i rekao pre 10 minuta, dakle druga vrsta SEO optimizacije jeste spoljašnja optimizacija, odnosno off-page SEO, i on dakle podrazumeva građenje linkova izvan našeg web sajta, i to radimo da bismo ostvarili taj cilj da što više nekog web saobraćaja prođe do našeg sajta, i to se uglavnom radi tako što nađete način da na nekom sajtu koji je dosta popularniji od vašeg, znači nađete takav sajt koji je dosta popularniji od vašeg i prosto napravite deal sa vlasnikom tog sajta da se vaš link okači kod njega, da li u vidu nekog blog posta gde će biti okačen vaš hiperlink ka vašem sajtu, ili se dogovorite oko nekog content sharinga, odnosno razmene sadržaja, kao što danas to rade mnogi internet portali, gde možete vidjeti da je, ne znam, odete na sajt Blica i vidite da je zapravo autor tog teksta hrvatski portal index.hr, na primjer, ili obrnuto. Tako da kada to radite, dakle, link building je jako bitan ukoliko se radi o nekim ozbiljnim web sajtovima. Naravno, što se samog link buildinga tiče, to je dosta dugotrajan proces dok vi nađete generalno sajtove gde ćete to da radite, ali naravno ne bi internet bio internet da ne postoje određene prečice za link building. Postoje razni sajtovi koji mogu da naprave gomilu linkova na različitim stranama, na različitim, dakle, sajtovima koji su, dakle, namenjeni da se na tim stranicama nalazi vaš neki link, i to su neki sajtovi koji generišu i po 100 linkova odjednom, i to je, da kažem, kupovina mačke u džaku, jer prosto nikad ne znaš napamet na kom sajtu će osvanuti taj vaš članak. U svakom slučaju ti sajtovi nisu zlonamerni, ali prosto neko ne voli da radi na taj način, ali ukoliko vaš klijent kaže da je njemu svejedno kako će da radi, što se mene tiče, možete da radite tako. Sad, ukoliko je naravno klijent neki dosta, da kažem, ozbiljan poslodavac, na primjer neka veća kompanija, onda će prosto marketing tim biti zadužen da na osnovu kredibiliteta te kompanije pronalazi način da se razmenjuje taj sadržaj i da se ti linkovi međusobno razmenjuju. I takođe, ono što bih hteo da kažem jeste da je indeksiranje najbitnija stvar što se tiče ove optimizacije, i kada gradite neku web stranu morate proveriti da li je podešeno u robots.txt fajlu. Imali ste kurs na HubSpotu, ukoliko ste ga slušali, znate šta je robots.txt fajl. To je prosto fajl koji učita Google i on kaže pretraživaču koje strane da indeksira, koje strane da ne indeksira, odnosno koje strane sa vašeg sajta da Google, da kažem, iskoristi i da ih prikaže kao rezultate pretrage, a koje da ne prikaže. I to je otprilike ono što se tiče neke ovako ukratko teorije samog SEO, i vratit ću se samo na unutrašnju optimizaciju, jer nisam dovoljno pojasnio, dakle, kako i na koji način vi možete pisati taj vaš SEO sadržaj. Dakle, pored toga što vi menjate title tagove, meta tagove, vi možete te ključne reči, dakle, iskoristiti i u samom, dakle, sadržaju sajta, ukoliko je neka web prodavnica ili šta god. Znači,
u tom običnom tekstu ih možete iskoristiti, ali ne znam da li ste u skorije vreme možda jeste obišli bilo koji sajt neke agencije, kompanije iz različitih privrednih sektora i sve češće možete vidjeti na tim sajtovima da se nalazi sekcija koja se zove blog. I tu prosto ljudi pišu određene članke koji su bukvalno ništa drugo do jedan SEO content writing, odnosno sadržaj koji je napisan čisto da bi se privuklo što više web saobraćaja na taj sajt. Odnosno, to su nekad u nekim slučajima toliko banalni članci, ali su napisani lepo sa određenom taktikom gde vi imate u tom članku ubačene određene ključne reči koje će opet kada neko googla nešto, to nešto će ga dovesti do tog članka u rezultatima pretrage i tako će prosto internet korisnik otići na sam sajt te određene firme i pored bloga vidjet će odmah o čemu se radi u toj firmi, dakle čime se oni bave i onda će obično kliknuti i na ostale stranice da vidi o čemu se tu radi. I zbog toga postoji sekcija blog na određenim sajtovima određenih kompanija, tako da osim bloga tu je dakle naravno i sam video sadržaj koji je dosta popularan u poslednjih nekoliko godina, gde vi možete raditi i optimizaciju za YouTube i ostale video platforme, a o tome nećemo sada, sada ćemo pričati više o samom SEO za internet i ja bih se sada zaustavio sa ovim slajdom i sada ćemo pogledati dakle kako to sve izgleda u praksi, čisto da vidite dakle kako biste se snašli kada biste radili ovako nešto. I ja ću sada ući na net, samo moment. Ok, trebalo bi da sada svi vidite google.com kod mene. I sada ćemo dakle preći kroz određene stavke. Prva stavka koju želim da vam pokažem kod Google pretrage jeste šta su zapravo title tagovi, a šta su meta tagovi. Evo recimo iPhone 14, pošto je to bio primjer ovamo. Ok. Imamo sada ključnu reč iPhone 14. To je široka ključna reč. Ukoliko ste slušali HubSpot kurseve, znate šta su ključne reči širokog podudaranja, šta su prazne ključne reči, dugog repa, kratkog repa, srednjeg repa i ostalo. I kao što možemo vidjeti, kod mene je prvi rezultat pretrage oglas, odnosno to je nešto što je urađeno kampanjski preko Google Adsa i prosto MTS je u ovom slučaju neorganski produkt, odnosno ovo je, dakle kad bi sad povukao zamišljenu liniju ovde, to bi bio SEM, odnosno Search Engine Marketing. A nas zanima sve ispod toga, što je dakle organski SEO. U ovom slučaju mislim normalno da je Apple uradio najbolju optimizaciju kada je u pitanju iPhone i ono što ste videli dakle u samim slajdovima, dakle optimizacija naslova, odnosno ta optimizacija title tagova jeste ovo iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max, Apple. Savršeno. Dakle, to je title tag i prosto vi morate njega da sredite onako kako bi što bolje prošlo na Google. Jer vidite, prosto nigde ne piše sad apple.com pa onda sve ostalo. Bukvalno stoji Apple sa strane kao poslednja reč, jer je u ovom slučaju najbitnije da je iPhone ključna reč i da se ona pojavljuje prvo. A sve ovo ovde što vidite, zapravo jeste ta meta deskripcija, odnosno ti meta tagovi i to je ono što dakle krije u sebi određene ključne reči, u ovom slučaju ključna reč iPhone. I vi sad kada uđemo na taj sajt, to sad ovako izgleda sve sjajno i bajno,
a nas zanima zapravo ovo. Moment. Ovdje možemo vidjeti, dakle, izvorni kod ovog Apple-ovog sajta. Dakle, nemojte se ništa sada uplašiti što kad vidite sad gomilu ovih slova i svega ovo ostalo. Odo ti malo programiranja. Pa čisto kažem, sad osnove HTML-a bi trebalo da se znaju za ove stvari, ali bukvalno samo raspoznavanje koda, ne sad da se kuca sve ovo. I ovdje možete, dakle, tražiti da vidite zapravo šta je ovdje urađeno. Znači, tražimo title. Nemoj da plašiš ljude, ovo je samo primjer. Znači, ovo je primjer. Ovo je jako teško. Njihov sajt je jako komplikovan i vidite, mislim što je ovdje jako puno skripta urađeno, JavaScripta i ostaloga, tako da nemojte se plašiti. Dakle, ok, uvek se u headu nalaze stvari koje vi treba da ispravljate i sad ćemo kad se sklonimo od ovih linkova, aha, evo ga. Dakle, title tag je ono što mi optimizujemo. Sve što se nalazi između ovih zagradica title je ono što mi optimizujemo kako bi Google to najbolje uradio. Ovo naravno sad govorimo ukoliko sajt nije rađen preko WordPressa, Wixa i sličnih platformi za izgradnju sajtova, to onda radite ovako. Meta name description content je zapravo, to je zapravo ovaj deo koji vi pišete, koji se vidi tamo na Google-u. Dakle, ovo što sam sada označio, to je taj sadržaj koji vi pišete kako bi se to pokazalo, dakle, ovdje. I to su jedine dve stvari koje treba znati iz HTML-a da raspoznajete gde vam je meta name description i gde vam je title tag. Ostalo uglavnom nije važno. Važno je jedino ukoliko pišete direktno ovdje. Samo Jasmina pita da li je to H1, tako je, mislim, naslovi se uvijek pišu kao u H1, ali H1 je naslov samog članka, na primjer. A title tag je prosto title tag, nema nikakvu oznaku da li je paragraf, da li je H1, H2, H5, dakle, sam title je title i to je to, to je ovo što je prikazano ovdje i to je to. A kada se nalazite baš direktno na sajtu, pa sad vidite ovo 14 Pro što piše, to je zapravo web veličina, odnosno naslov koji je označen kao H1 i vi kad pišete nešto na vašem sajtu, ako hoćete da to bude glavni naslov vašeg sajta, onda stavljate kao što da piše ove uglaste zagradice, pa piše title, vi tu pišete H1 i to je to. Pita Jasmina kako da ga pišemo u WordPressu, recimo, pa WordPress kao i sam recimo Wix ima dosta dobar user interface, odnosno korisnički interfejs koji vam omogućava da se ne bakćete toliko samim HTML-om, jer su te određene stvari prosto već unapred generisane i vi prosto kad kucate neki sadržaj u Wixu ili u WordPressu, vama je otvoren zapravo jedna prazna strana kao da radite u Wordu, na primjer. Osim što kada menjate veličinu teksta, umesto ono u Wordu što imate 6, 10, 11, 12, 14, 36, nebitno, tu imate veličine od H1 do H6, na primjer, ili imate veličinu paragraf, ukoliko je tekst redovan običan, i to je otprilike to, sami birate tu hijerarhiju naslova i to je otprilike to. To je ono što se tiče mog ličnog iskustva u radu na WordPressu, Wixu i tim drugim platformama, a kad se piše ovako generalno neke stavke, onda se to radi tako od nule. Kada se taj neki tekst dodaje, to se radi u programu koji se zove Visual, recimo Visual Studio Code je nešto što ja koristim svakodnevno kada radim sa sajtovima, ali to ne treba previše da vas uplaši niti išta, jer prosto uvek kada tražite SEO posao,
onaj ko vam taj posao daje kaže vam u kojem je to, da kažem, na kojoj platformi je građen sajt. Ta reč. Na kojoj platformi je građen sajt i onda ćete vidjeti kako se radi tu, kako se to radi u Wixu, kako se to radi u WordPressu, kako se to radi ručno i slično. Kad smo kod ručnog i generalno bilo kakvog SEO-a, treba krenuti sa strategijom. Strategija, dakle, broj 1 jeste da mi istražimo koje ključne reči su dobre i koje se dobro plasiraju da bismo mi taj naš SEO dobro uradili. Jedan primer SEO-a koji smo mi radili letos bio je zapravo sajt Oaza Party koji se bavi prodajem svećica i kada kucam rođendanske svećice u Google pretrazi možemo vidjeti da se on nalazi na 4. mestu, što je sjajno, jer se pre same optimizacije njihov sajt nalazio na 3. strani Google jer nije bio dovoljno optimizovan. Sad, pošto je njihov sajt dosta jednostavniji od Apple-ovog sajta, možete vidjeti šta smo mi tu zapravo radili i evo, bukvalno vidite da je naslov. Ovo je dakle naslov koji smo uradili, dakle taj title tag, naslov dokumenta, naslov strane je bio bukvalno Oaza Party rođendanske svećice, velika ponuda svećica za tortu. I onda imate ovu deskripciju koja bukvalno malo bliže opisuje taj brand, jer je generalno brand kao brand široj javnosti nije poznat kao svetski poznati brendovi poput recimo eto sad Apple-a i prosto vi u meta deskripciji definišete da je to Oaza Party, rođendanski party program, proizvodnja prodaje rođendanskih svećica, veliki izbor svećica itd. I prosto vi ste tu se igrali sa ključnim rečima i lepo ste ih složili i upotrebili kako bi to bilo indeksirano tu. Ono što je takođe važno jeste, dakle, da se, kao što možete vidjeti sad ovde, svaka od ovih slika ima svoj alt opis, doslovno svaka ima svoj alt opis i to se vidi ovde. Znači, kad imate img i kad vidite u kodu alt, to je znak da pišete alternativni tekst onoga što vidite na slici i prosto, kažem, u WordPressu nema potrebe da to radite ručno, to može sve da se uradi preko samog WordPressa, ja sad WordPress nemam da vam to baš pokažem, ali postoje različiti pluginovi ukoliko radite u WordPressu, jedan od njih se zove Yoast, bukvalno YOAST, i on radi SEO za vas. To jest ne radi sve stvari za vas, ali vam olakšava posao i prođe lepo kroz kod, vi mu samo zarate određene stvari koje može da uradi i prosto vi dobijete jedan optimizovan sajt, ali nemojte se nikada previše oslanjati na nešto što će kompjuter da uradi sam za vas bez nekog vašeg određenog nadzora. Kada smo radili sajt Oaza Party, prva stvar koja nam je bila ključna jeste planiranje ključnih reči koje ćemo koristiti ovde. Da biste planirali ključne reči, potrebno je da imate određene alate. Alate ima gomila na internetu. Mnogi se plaćaju, neki su besplatni, neki su polubesplatni, ali uvek biramo za početak neku besplatnu varijantu, a sasvim dobre rezultate nama daje sam naš Google Ads. I sad ćemo ući na Google Ads. Znači, dovoljno je samo da se ulogujete preko vašeg Google naloga. Ja sad na privatnom nalogu pa ga ni ne koristim, ali ću vam pokazati kako se to radi ovde. Meni je sada namešten Google Ads na engleskom, ali doslovno možete postaviti bilo koji jezik koji vama paše, kako vam je lakše. I osim što možete u Google Adsu da kreirate neke kampanje, možete dakle da vidite i kako se kotiraju određene ključne reči na samom Google. I prva stvar jeste da odete na Tools and Settings i imate opciju Planning. I nama sada u ovom trenutku treba Keyword Planner.
I sad ćemo sačekati da se uključi. I sad imate dva načina da istražite ključne reči. U ovom slučaju imate Discover New Keywords u prvom, gde vi ručno kucate određene ključne reči i vama Google daje jednu povratnu informaciju kako se one plasiraju, odnosno kako se kotiraju na samom Google-u. A to je recimo ukoliko imate neki website koji je tek napravljen, koji nikad nije optimizovan, onda je ok koristiti Discover New Keywords. A ukoliko imate neki sajt koji već ima neki određen sadržaj ili je već neko ranije radio optimizaciju, ali je potrebno da se nakon određenog vremena ponovo optimizuje, onda idete na Get Search Volume and Forecasts i kada to kliknete, prosto možete uneti već spisak ključnih reči koje ste već koristili ili doslovno možete ubaciti link ka vašem web sajtu da biste to uradili. I to je, dakle, radite ovdje, znači start website i ovdje ukucate ime sajta koji želite da optimizujete. Ovdje kucate nove ključne reči i samo da se ispravim, dakle, ovdje ubacujete fajl sa već gotovim ključnim rečima koje ste ranije koristili. I u ovom slučaju, pošto smo mi optimizovali Oaza Party, možemo okačiti njihov homepage i vratimo se na Keyword Planner. I sad, naravno, vas Google pita da li želite da koristite informacije sa celog sajta ili samo sa strane koju smo mi sada ovdje pastovali, odnosno nalepili, a to je ova početna strana, iskoristit ćemo ceo sajt i naravno birate jezik na kome je sajt rađen. Ovaj sajt je konkretno rađen na srpskom jeziku i napravljen je tako da se prikazuju podaci najviše u Srbiji, jer im je to prosto mesto gde prodaju svoje proizvode. I kad idete na Get Results, on će vama generisati neke ključne reči koje su, da kažem, koje je Google prepoznao ili koje se još nisu dovoljno, recimo, koristile na samom sajtu i to izgleda ovako. A najbolja praksa jeste da se vratite nazad i opet idemo Discover New Keywords i sami kucate ključne reči. U ovom slučaju bitno je, recimo, pošto su u pitanju svećice za tortu, bitno je optimizovati taj sajt na više različitih načina. Prosto praksa je kod ljudi da mnogi kucaju sa tom nekom ošešanom latinicom bez ovih dijakritika, znači bez tih kvačica na š, č, ć, đ i ostalo. I onda morate kucati i svecice za tortu, pa zatim svećice za tortu, zatim rođendanske svećice, pa zatim rođendanske svecice, na primjer. I opet, ostalo mi je ovdje srpski i Srbija kao jezik i država. I sada možemo da vidimo rezultate. I sada možemo vidjeti, dakle, top listu najboljih ključnih reči koje su date za ovaj sajt. Znači, svećice za tortu, rođendanske svećice i rođendanske svećice su prosto tri najbolje ključne reči koje se kotiraju za ovakav tip web sajta. I prosto kad vidite da je competition low, to znači da vi nemate toliko konkurencije, odnosno ne prodaje cijela Srbija svećice za tortu, pa sad nemate toliko konkurencije sa tim stvarima. I ovdje možete, dakle, vidjeti koje su ključne reči najbolje za korišćenje kada radite sa ovim stvarima. Također, jedna od jako dobrih alatki za sam SEO, ali i za druge stvari koje se tiču digitalnog marketinga jeste sajt SEMrush, koji će vam također pomoći sa ključnim rečima.
Dakle, uvijek je prva stavka da koristite Google Keyword Planner jer je besplatan, a sljedeća stavka jeste SEMrush, koji je platforma za SEO i ostalo što se tiče samog internet marketinga. I sad ćemo ući na SEMrush. Ovako izgleda jedna, da kažem, besplatna verzija tog sajta. Dakle, uvijek možete da se upgradeujete i platite malo više ukoliko svakodnevno se bavite SEO-om i prosto možete da napravite jedan svoj projekat u samom SEMrushu koji ćete vi pratiti. U ovom slučaju ovde se sad trenutno na mom nalogu nalazi projekt koji sam ja kreirao i zove se Oaza Party, gde ja pratim svakodnevno kako se kotira na Google sam sajt, pošto smo krenuli od nule. I prosto ono što treba ponoviti jeste da za sam SEO je potrebno dosta strpljenja i to klijenti moraju da znaju, oni za koje vi radite, jer ne mogu očekivati da će preko noći se popeti na 3. mesto na Google ili da će dospeti preko noći na prvu stranu Google-a, jer prosto to sve zavisi od samog pretraživača, koliko mu treba vremena da on to indeksira, da, što bi Englezi rekli, da crawluje sve određene podatke i prosto najbolji rezultati SEO-a se vide nakon 3 do 4 meseca i ovde smo uspeli od nule da dođemo do 73%, znači 73% je sada kvalitet tog sajta i mi smo sa naše strane odradili sve što je trebalo, a ostalo njima da kače sadržaj i ostalo. I prosto sam position tracking koji mi pokazuje kako se pojačava jačina naše optimizacije u samom rangiranju. Možemo vidjeti dakle da i vidljivost sajta raste i sve ostalo. No sad nećemo toliko o ovoj oazi, hoću da vam pokažem neke određene alate koje možete koristiti u SEMrushu da vam pomognu kada radite sam SEO. Dakle, osim što imate sekciju projects koju vidite ovde, imate sekciju SEO, local SEO, advertising, social media, content marketing, trends, agency solutions. Ja ne koristim sve od ovoga, iskreno, ako radim nešto od svega toga. Najviše ga koristim čisto kao pomoć pri SEO i ovde imate i SEO dashboard, odnosno neko stecište za sam SEO. I ovde možete, možete analizirati svaki sajt. Znači, ovo vam služi da pratite i neku konkurenciju koju vi tražite kada radite optimizaciju vašeg sajta i onda kada ukucate njihov sajt možete vidjeti koliko je dobro optimizovan za određenu državu, za određene reči. Možete ovde videti, i kako, možete vidjeti, ne mogu reći da ukradete nešto od njih, ali vam njihove ključne reči takođe mogu biti inspiracija, a u današnje vreme svako gleda ko šta radi i prosto zato se svašta nešto optimizuje svakodnevno. Znači, ne baš svakodnevno, ali prosto nas većini SEO agencija koji se baš striktno bave SEO-om i to je recimo super solucija za vas ukoliko jednog dana krenete da radite u takvim agencijama ili ukoliko sami krenete da radite, jeste da se sve ovo radi na mesečnom nivou. Dakle, vi kao što plaćate Netflix svakog meseca, tako recimo neko vama svakog meseca plaća određenu sumu koju dogovorite u zavisnosti od paketa koje vi nekome predstavite. Odnosno, ono što hoću da kažem jeste, vi kažete u vašem potencijalnom klijentu toliko i toliko para za toliko i toliko ključnih reči koje želite da se iskoriste na vašem sajtu, da budu optimizovane po tim ključnim rečima. I prosto sajtovi ne bi trebalo da su statični i prosto sajtovi svakodnevno dobijaju neke nove podatke, unose se novi materijali, novi tekstovi i prosto sadržaj nije statičan i baš zbog toga svi neki veći sajtovi i neko kome je stalo do tog nekog rangiranja
sklapaju te neke, da kažem, ugovore, pretplate ili kako god, gde se na svakih mjesec dana sajt ponovo šalje, dakle, kod SEO specijalista na neku dozu revizije tih nekih stavki koje su tek dodate i onda se one optimizuju po dogovorenim ključnim rečima i ostalo. Tako da kad god biste sad googlali da vidite kako je određen sajt optimizovan i koliko bi koštalo da se tipa vaš sajt optimizuje, nećete nikad naći da će vam to neko odraditi samo jednom i nikad više, jer u principu optimizacija se radi stalno kako bi se održao taj neki rang na samim rezultatima pretrage Google i kako bi količina web saobraćaja koja protiče kroz dakle, vaš domen bila odgovarajuća i da ne bi spala. I zato se to radi na mesečnom, dvomesečnom, tromesečnom nivou u zavisnosti od veličine sajta i svega, ali uglavnom ako optimizujete nekome sajt, nikad ne tražite, nikad ne pristajete na to da nekome optimizujete sajt samo jednom i nikad više, jer prosto morate ubediti klijenta da se to mora raditi non stop ukoliko želi da ima svoje rezultate. I dakle, osim analize domena imate i analizu internet saobraćaja koju možete dakle ovde uneti i kao što ova value sekcija ovde kaže, bukvalno unesite domen, odnosno sajt vaše konkurencije. Dakle, Traffic Analytics služi da pratite kako se vaša konkurencija kotira na samom internetu, na Google prvenstveno. I sada, ne znam, vi ste sada obuća Metro, a vaša konkurencija je, ne znam, Office Shoes i vi sad ovde kucate Office Shoes, ja sad ne znam kako je njihov sajt, nije sad to ni bitno, ali ću vam pokazati. Ja zapravo mogu to raditi sa ovim sajtom rođendanske svećice, znači ovaj se zove Svet balona. Kopirat ćemo. I tu sad pratimo njihovu, analiziramo njihov sajt i ovde možemo vidjeti koliko poseta su imali u mesecu septembru, da li su one opale ili su porasle u zavisnosti od prethodnog meseca, u poređenju s prethodnim mesecom, i možete vidjeti dakle kako se oni kotiraju ovde. Ovo što ja sad imam ispred sebe je sad besplatna verzija SEMrush-a i za neke stvari vam je sasvim dovoljno da znate samo ove podatke, a prosto kada budete radili baš profesionalno, recimo neke SEO projekte, onda se možete pretplatiti na SEMrush ili možda vaš poslodavac ima pretplatu na to, pa vam prosto otvori timski nalog na SEMrush-u. I sad ovde možete vidjeti kompletnu analizu vaše konkurencije. Znači, ušli smo na Market Explorer Overview i tu možete vidjeti vidjeti market share na Google, znači gde se najviše kupuju stvari za rođendan, ko ima najveći udeo u online kupovini i određene stvari. I možete vidjeti kod ove analize koje su to top ključne reči, odnosno koje su korišćene na ovom sajtu, a u ovom slučaju to Svet balona i u ovom slučaju imamo ukrase za torte, topere za torte, devojačko veče, dekoracije, baloni. Sve ono što bi običan internet korisnik kucao. I naravno, osim što možete da analizirate vašu konkurenciju na ovim sajtovima, imate, samo se vratimo ovde, keyword, keyword manager, position tracking, organic tracking, samo sekund da nađem to.
Evo ga. Keyword Magic Tool je jedan alat sličan Google Keyword Planneru, zapravo skoro je isti, ali nekad daje malo ozbiljnije rezultate. U ovom slučaju ćemo ukusiti opet iPhone 14 cena. Izabrali smo u ovom slučaju sada Srbiju. Ajde, sad nek bude to, pošto sam ja sad u Novom Sadu. I idemo na search. I možemo vidjeti određene neke stvari. Samo da sam to napravio ovdje. Aha, sam sekund. Ovdje sam sve kompletne scene. Tu. Sad treba provjeriti, izabrao sam sve. Ok, ovo je sada neki bug do SEMrush-a, tako da ovo ću vam naknadno pokazati kako se radi, ali doslovno je ista stvar kao kod Google Ads-a, znači vidjet ćete analizu ključnih reči i ono što sam pomenuo sa HubSpot Akademije da razlikujete ključne reči, znači imate ključne reči, široko podudaranja, prazne ključne reči, imate ovaj exact match gde striktno tražite određenu ključnu reč kako ste i naveli i slične ključne reči koje su povezane sa onim što vi radite. Ukoliko ste slušali kurseve na HubSpotu, dakle broad match su ključne reči široko podudaranja koje se najviše koriste kada pretražujete nešto na netu poput, ne znam, pravi vam se neka torta i vi sad kucate plazma torta sa jagodama i on će vama naći i plazmu tortu s jagodama i sa nekim drugim voćem koje je povezano prosto sa tom ključnom reči plazma torta. Prazna ključna reč se piše sa znacima navoda kada radite određene kampanje i ona pretražuje striktno tu frazu koju ste vi naveli, a exact match je skoro pa ista stvar. I to su ti neki alati koji se koriste prilikom planiranja ključne reči, ali opet kažem, dakle, koristite najviše keyword planner na Google Adsu, gledajte competition da bude low, jer je prosto manja konkurencija i vama će biti lakše da sve to optimizujete. I takođe, to je to što se tiče unutrašnjeg SEO i ostaje nam je još taj off-page SEO, odnosno spoljašnji SEO, to su zapravo linkovi i taj način rada se zove link building, kao što sam naveo ovim slajdovima. I sad imate i u SEMrush analizu backlinkova, ukoliko ih već imate na nekom svom sajtu, da vam pokaže koliko linkova već postoji na vašem sajtu. I kod link buildinga je jako zesnuta stvar što tu morate često da radite, tipa jednom mesečno, nekada 2 meseca u zavisnosti od sajta, jer prosto dešava se non stop da neki linkovi pucaju, odnosno da ne postoje, odnosno da se ugase. U ovom slučaju možemo vidjeti da, pošto sam ja ovo radio krajem jula, evo možemo vidjeti da su backlinkovi još uvek u opticaju i nisu pukli, što je dobro. Takođe imate i reviziju samih backlinkova, a imate i alat za pravljanje samih linkova. I bukvalno SEMrush nudi tu opciju da vi sad prosto ne cimate nekoga ukoliko nije neki ekstremno jak sajt koji se baš onako visoko kotira, koga svi znamo, onda vi možete koristiti ove alate poput SEMrush-a koji će vama napraviti određene linkove. Ja recimo sad hoću da uradim link building za behappyworkandtravel.com
i to je stavka koja se plaća, bude besplatno prilikom, mislim, prvog ili drugog korišćenja i prosto kada se pretplatite na sam SEMrush, koji, kao što možete vidjeti, može biti i skup, ali i realno priuštiv ukoliko se bavite ovim dosta ozbiljno, i onda ovde možete vidjeti, dakle, šta vam sve nudi određena pretplata, i prosto ako ste vi freelanceri ili ste držite neki mali startup, sasvim je dovoljno da imate pretplatu od $119 za ovakve stvari, i prosto onda kad ste pretplaćeni, vama SEMrush sagradi ove linkove. A naravno postoji određeni sajtovi koji vam to mogu uraditi. Jedan od njih je most.com. Imamo i ne backlinkov. Samo gdje mi se mesto. I Moz se takođe ima opciju da plaćate, ali imate i 30 dana besplatno da biste vi izgradili te neke određene linkove. I sad da ne idem dalje, ali ima dosta različitih sajtova. Mogu vam sve to poslati kao materijal u Google učionici kako da sami nađete sajtove koji će vam izgraditi linkove. A to je ništa drugo do, recimo, čuli ste za sajt quora.com koji najviše služi da ljudi postavljaju pitanja nepoznatim ljudima s interneta i dobijaju odgovore na takva pitanja. On često služi prosto da se okači vaš link tamo. Možete koristiti Reddit za takve stvari, možete koristiti bilo kakvu platformu gde možete napraviti svoj nalog i ostaviti vaš trag u vidu tog linka. Naravno, to se morate raditi sa nekom dozom obazrivosti da biste znali na kom tačno sajtu vi kačite taj link. I naravno, poslednja stavka kod SEO optimizacije koju nisam rekao jeste, ukoliko radite optimizaciju za neki određenu kompaniju koja ima neko svoje, da kažem, neku svoju fizičku prisutnost u određenom gradu, odnosno ima svoju kancelariju, svoju firmu i ostalo, bitno je da odradite Google My Business i to prosto radite na Google nalogu koji ima vaša firma ukoliko ga nije odradila. A Google My Business je ništa drugo do kada vi recimo kucate ja sam ukucao pizzerija, čao. Google My Business je zapravo ovaj deo ovde gde vi vidite broj telefona, adresu, radno vreme, mapu i ostalo, i prosto kada na Google My Businessu odradite te stvari, prosto dajete na kredibilitetu određenom sajtu koje vi optimizujete i dajete do znanja da to preduzeće zaista postoji. Mislim, običnom korisniku je to jako bitno, jer onda kad mu to iskoči sa strane, prosto može da pogleda recenzije i da zna da sajt nije za neki skem, odnosno sajt nije prevaranskog tipa. I to je sad ovako otprilike to. Znam da je bilo konfuzno, jer je ovo jako puno informacija ispričanih u tačno sat vremena, ali uglavnom kažem, kod samog SEO-a najbitnije je istraživanje tih ključnih reči, jer možete provesti nekada i po nekoliko dana dok ne nađete odgovarajuće ključne reči koje će odgovarati o tom profilu koji predstavlja sajt, odnosno da odgovaraju tematici tog sajta. Ovo je sad samo bio banalan primjer ovog sajta za rođendanske svećice, koji nije bio toliko težak da se odradi, jer nema puno rođendanskih svećica u prodaji. Imaš samo pitanje, izvini Niđo što te prekidam, odličan si bio, samo nemoj da plašiš sa JavaScript, ja ga isto nemam pojma, to je jako teško, to nije baš za prosječne ljude poput mene, ali to je za ljude koji programiraju. Imaš koje pitanje, pa idemo na kviz Milioner milijunaš. Pitanje je u chatu, jel? Evo, mogu ga i ja pročitati ili ti, da ga vidiš. Samo čekam da se ja vratim tu. I idemo brzo, pošto nemamo puno vremena, idemo na milionera.
Ja sam usput pričao sa Ivanom, Ivana je izrazila želju i nisam pitao do duše ostale kandidate, izvinite. Svi ostali mogu odgovoriti u četu pitanje. Kad Nikola postavi, odgovoriti u četu pitanje, a Ivana ne smije da gleda čet, to je dogovor. Evo ću da upalim kameru. Da. Pitanje je bilo da objasnim ponovo šta je link building. Tako? Znaš šta, sva pitanja... Možeš ono objašnjenje šta je backlink, pardon, je to kada određene strane na sajtu povežemo s drugim stranama istog sajta, linkom to je call to action ili nešto drugo, pribavljanje bilo baš fino, zanimljivo, hvala puno. Hvala puno i vidim Siniša već njoj odgovorio. I po linkovi koji ljudi klikaju i tako da... To je jedan primjer tih, dakle, backlinkova. Recimo, to se često dešava kada čitate vesti, recimo, prosto, ovo je sada banalan primjer, čitate, mislim, dao sam već to malo pre, znači, recimo, čitate vesti na Kuriru i onda dođete do kraja i onda vama iskoči kao content da bukvalno link ka nečemu što se nalazi na 24sata.hr i link building je zapravo, dakle, ta tehnika kreiranja. Ne da te prekidam zbog vremena. Znači, što se tiče svega, sve će biti u Classroom i naravno smijete pitati nas. Ovo je samo jedno predavanje, da vidite da se vama ovo nešto sviđa. Sve treba mnogo više da se radi. Jesi preporučio kurs SEM? To ćemo sad, samo ću se vratiti na Google Classroom da ne zaboravim. Ukoliko vas je zainteresovalo ovo što ste čuli u prethodnih sat vremena, ukoliko već niste vidjeli materijalu za učenje, se već nalaze te određene knjige u PDF-u. Jako dobra knjiga, ova SEO za početnike. Jednu knjižicu Ultimativni vodič, optimizacija za pretraživače za početnike, i tu imate ukratko u nekih 50-ak strana, onako sve lepo prežvakano, sve ono što bi trebalo da znate o SEO, ako još uvijek niste počeli time da se bavite, i kada to pročitate, bit će mnogo jasnije. Ko želi na engleskom da sluša SEM Rush je jako dobra akademija, ona je konkurencija HubSpot Academy, tako da možete, ako nekog zanima SEO optimizacija, njihov kurs je jači, baš samo zato, meni lično, ja mislim da je jači. Tako da možete i tu da napravite i da položite, isto je free, isto je koncept HubSpot Academy. Evo, sad će vidjeti, meni je šerovan screen. Marketing, onaj kurs mi nije nešto, ali ovaj samo SEO optimizacija, jako dobar kurs i on je jako dobar lik. Tako da... SEM Rush Academy je mnogo više bazirano na tom nekom praktičnom delu, znači kad završiš sve ono na HubSpotu gde savladaš onu teoriju. To sam htio reći, znači kad savladate teoriju, bacite se na praktični rad. Neko me već pitao, mi stvarno, ima i naših ljudi koji to objašnjavaju, ali ja vam govorim, bolje završavajte na engleskom, poslove koje možete dobiti u uslov da znate engleski, tako da vršite pritisak sami na sebe. Idemo sad milijunaš. Ok, sad ćemo krenuti. Samo da im preporučim, dakle, izaberite, moja lična preporuka je SEM Rush SEO Crash Course. Znači, tu imate teorijsko predavanje, ali sa dosta praktičnih primjera. Sertifikacije za svaki SEM Rush kurs su besplatne i možete koristiti. Isti princip kao HubSpot Akademija, meni su to dve najbolje akademije u svijetu. Tako da ukoliko budete zainteresovani, mogu okačiti linkove i svega ovoga tamo u Google učionici. Da, hoćemo. Pa bukvalno ću staviti kao materijal za učenje ili dodatne kurse i otvorit ću dodatni topik za te stvari. I to je... I još usto imamo grupu, znači poslali smo vam, nisu svi prijavili koliko može, na LinkedInu imamo našu grupu. Kad završite neki sertifikat, i to je deo, znači, plana programa, da okačite
kad god završite da okačite vaš sertifikat tu. Idemo sad na milionaša. Igramo uređenu plazma tortu. Moraš da dobiješ neku nagradu. Pa moram. Čekaj, jesam li ja voditelj? Jesam, a? Jesi voditelj. Dobro, evo sam da podelimo. Ti si multipraktik. Ok, evo ako šerujemo. A svi ostali, znači Ivana će biti neko koja će prolaziti kroz pitanja, a svi ostali u čatu mogu slobodno da odgovore na pitanja. Znači, Ivana ne smije da gleda čat kao pomoć prijatelja. Ne gledam u Tarika Filipović. Da. Pa, znaš šta? Nikola mi više posjeća na Zeku. Samo sam se sad dobrio. To. Naljutit će se Nikola. No, što bi se ljutio? Dobar je i Zeka. Kompliment, vidi to. Ok, palim prezentaciju. Imamo čak i zvuk. Idemo. Nema to onda da palim. Dobro večer, Ivana. Dobro večer. Počinjemo prvo pitanje jer nemamo da puno vremena. Obrati pažnju. Portal Blitz.rs je napisao članak o nečemu što vi radite i na kraju uputio čitaoce da ostatak priče pročitaju na vašem sajtu. Blitz je u tom slučaju u članak ubacio pod A hiperlink, pod B backlink, pod C superlink ili pod D greenlink. Evo je ovo što smo pričali malo pre, tako sam zapamtila, backlink. Tvoj konačan odgovor je backlink, konačan i tačan odgovor. Ok, rešili smo prvo pitanje i možemo odmah preći na sledeće. Otvaramo pitanje broj 2. Najbrže i najukusnije testo za picu u 5 koraka. Primjer je pod A. Dugorepe ključna reč ili ti long tail keyword. Pod B. Kratkorepe ključne reči, short tail keyword. Pod C. Ključna reč iz srednjeg repa. Ili pod D. Ništa od navedenog. Samo sekund. Evo sad. Long tail keyword. A je tačno. Kažeš A. A. Ok, A je tačan odgovor. $1,000 je tvojih. Pošto ja sad pratim prezentaciju, ti Milija govori kako je stanje u chatu, jer ja sad ne smijem to da gledam. Ja pratim, vi ste show, pa dobra Jasmina, moramo malo show. Od ove nedelje tjedna krećemo prazničko raspoloženje, pa moramo malo show. Ok, nećemo časiti čas, idemo na sledeće pitanje da vidimo koliko ste zapamtili sa ovog predavanja, ali ima ovdje malo pitanja iz generalno poznavanja društvenih mreža. Idemo na sledeće pitanje. Otvaramo treće pitanje koje glasi: Robots.txt file pod A stvara internet botove koji komentarišu vaš sadržaj. Pod B blokira bot profile na Twitteru. Pod C govori botovima pretraživača šta da indeksiraju na sajtu, a šta ne. Ili pod D ništa od navedenog. Ovo je bilo sada na predavanju. Ovo smo sada, samo sekund. Pod C. Da govori botovima, znači šta da se odabera, šta ne. Ok, to je tvoj konačan odgovor. Pod C. Konačan i tačan odgovor. Nemam čeka da ti dam. Očekujem ja, pamtim. Doduše, to ide na 5. pitanju kad je prvo zagarantovana suma. Dobro. Tako da imamo... Ima da se izvučeš. Otvaramo pitanje broj 4. Ajmo. Ajmo ostali isto da daju odgovore. Koji termin koristimo da opišemo kako pretraživači kategorišu svaki deo sadržaja? Pod A indexing, pod B listing, pod C crawling ili pod D ranking? Polako. Ili imamo pola?
Ovde imaš sad samo pomoć publike. Neću publiku da koristim za to još, čekaj. Koji termin koristimo? Listing ili indexing. Moj konačni je indexing. Konačan odgovor po da, konačan i tačan odgovor. U predavanju sam nekoliko puta upotrebio reči indexing i Jesi. slušala sam. Jesam, ali sam nešto se spunila. Ok. Idemo na pitanje broj 5, koje donosi prvu zagarantovanu sumu od $5.000 koje nemamo. Ajmo. Hoćemo da zaradimo. Šta će od sledećeg biti postignuto uključivanjem neke ponude u SEM oglas? Pod A, to će garantovati da će se oglas pojaviti na vrhu rezultata pretrage. Pod B, to će pomoći da se oglas istakne i podstakne ljude da kliknu na njega. Pod C, to će povećati broj korisnika na celom web sajtu. Ili pod D, može da poveća ocenu kvaliteta vašeg oglasa, odnosno reklame. Dobro, da, to smo pričali. SEM oglas, znači imamo onaj koji je plaćen oglas, advertising, SEM, to je što mi pravimo, znači da postakne ljudi da kliknu na njega. B. To je konačan odgovor pod B. I tačan odgovor. Sad je onaj moment kad tebi treba kao ček ispisan tvojim imenom, a to ćemo jednom rešiti na nekoj karti. Nego šta? Idemo u humanitarne svrhe. Može i tako, još bolje. Otvaramo 6. pitanje i ne časimo časa. Ivana, pitanje broj 6. Koje simbole ćete upotrebiti kako biste u plaćenoj reklami na pretraživaču ključnu reč za široko podudaranje road match preveli u frazu phrase match? Pod A, imaćete ključnu reč koja ima uzvičnik ispred i iza, ili će biti oivičena znacima navoda pod B, ili će biti između dve zvezdice ili između dva upitnika. Ukoliko ste slušali... To je komplikovano što si pričao, sve nakon što si kliktao, smem da odgovorim. Možeš odgovoriti. Ovo je bilo i za domaće pitanje, a ovo je zapravo pitanje preuzeto sa zvaničnog ispita za HubSpot certifikaciju. Znakovi pod B, znakovi navoda. To je konačan i tačan odgovor, a mogu vidjeti da u chatu odgovaraju takođe dosta dobro. Ok, idemo dalje. Idemo. Otvaramo pitanje broj 7. Pretraživači vide sadržaj na sajtu kao pisani kod. Kako možete pomoći pretraživačima da identifikuju slike na vašem sajtu? Pod A, dobro ih postavite u svoj tekst. Pod B, učinite ih privlačnim i jasno vidljivim. Pod C, brendirajte ih. Ili pod D, dajte im opisna imena, to jest opišite tekstualno o čemu slika govori. Rođendanske svećice, pod D. Svaka čast, dobro svi pratite, idemo. Ovo je tačan odgovor. To je ono gde možemo da stavimo bukvalno sve što je vezano za taj proizvod što će nas... Da, to je ono što sam ti rekao, ako ne napišeš alt tekst za sliku, neće nikad naći u Google pretrazi kad ideš na deo za slike i to radiš znači ili preko platforme da i sagrađe website ili radiš ručno u HTML-u kao što sam onda pokazao. Lepo si krenula, postaćeš milionašica. Još samo da izaberemo valutu koju će da biti isplaćen da inflacija raste. Dajmo bilo koje, kripto. Kripto, samo kripto. Ok, otvaramo 8. pitanje, budite pažljivi, znači ovo je sve, većina pitanja je dakle sa predavanja koje se upravo dogodilo sa HubSpot Akademije i sa generalno pitanja iz života, iz vaše prakse korišćenja društvenih mreža. Pitanje broj 8 glasi. Kada optimizujete sajt za pretragu, kakav uticaj imaju meta oznake i oznake naslova, odnosno title tags na pretraživač? Pod A, to su ugrađene poruke koje pomažu pretraživaču da odredi šta se nalazi na stranici. Pod B, to su skrivene poruke koje nemaju veze sa pretraživačima.
Pod C, oni su sadržani na stranici koji se pojavljaju na vašoj početnoj strani i govore pretraživačima šta vi radite. Ili pod D, oni se automatski generišu i pomažu web lokacijama, odnosno web sajtovima da se rangiraju pretraživačima. B i D nije sigurno. Sada poruke, sadržaj na stranici, samo se setim, titl, to je podaje moj konačni odgovor, znači poruke koje pomažu da se odredi, ali ugrađene koje su definisane već poruke. Tvoj konačni odgovor je da. I to je tačan odgovor. To je tačan odgovor, jer samo treba da da se setiš i da vizualizuješ sebi zapravo šta predstavlja. Svaka čast, stvarno si dobro. Ok, prelazimo na pitanje broj 9. Kada je u pitanju osluškivanje na društvenim mrežama, odnosno social listening, kako znate sa kojim društvenim mrežama da počnete? Pod A, Facebook ima preko 2 milijarde aktivnih korisnika mesečno, pa logično počnite odatle. Pod B, počnite sa društvenim mrežama koje vaši kupci koriste da bi saznali više o brendovima i komunicirali sa njima. Pod C, napravite nalog za sve njih i vidite kojima vaša publika gravitira. Ili pod D, ako već do sada niste prisutni na društvenim mrežama, prekasno je za sve. Dakle, social listening, ovo je pitanje koje se odnosi na HubSpot Academy kurs i social listening je, znači, danas sam završila taj kurs, iako bi bilo logično stvarno, a to bi većina odgovorila, nije pod B, jer prvo moramo da kupce definišemo, da znamo koja nam je ciljna grupa, pa onda da odlučamo šta nam je društvena mreža. Pod B je moj konačni odgovor. Moj konačni odgovor je pod B. Ja samo mogu da kažem da si u pravu. Svaka čast. Dobro je, idemo odmah dalje. I odmah da naglasim da bukvalno nisam ni znao da će Ivana učestvovati, tako da ne dobija nikakve odgovore od mene. Dobijem pare, valjda posle. Zato što se ovo meni prvi put dešava da neko zna ovako sve odgovore odjednom, ali eto šta ti je iskustvo. Dobro, sad da ljudi ne misle, ja sam stvarno u marketingu što se tiče toga, to je bio moj posao na neki način. Ne znam praktično, ali... Za sve koji nisu čuli, Ivana je od skoro naš PR i drago mi je što sam upoznao dok sam još bio u Novom Sadu i naš PR za udruženja i udruge. A nama je krenulo novo pitanje, tako da ga čitam. Koja je glavna prednost korišćenja animiranih gifova u sadržaju na društvenim mrežama? Da, oni vam pomažu da rasteretite ono što bi inače izgledalo kao ozbiljan sadržaj. Oni vam pomažu da brzo i lako demonstrirate složene koncepte. Pod C, oni vam pomažu da pokažete koliko ste kulturno povezani. Ili pod D, to su samo da popune prazninu. Nadam se da svi učesnici iste šanse znaju šta su gifovi. Gifovi, znači sličice, one lepe, odgovor pod B. Odgovor pod B. Oni nam objašnjavaju, znači jednostavno kroz tu sličicu nam demonstriraju, što bi rekli ovde, složene koncepte. Mada moram da priznam i da da svima kažem da na engleskom mnogo lepše zvuči. B je konačan i tačan. Prosto u današnjoj internet kulturi mimovi koji su šaljive prirode su sada prosto aktuelni bukvalno u internet privredi i prosto kompanije su sada rešile da nađu tu neku konekciju sa svojim publikom, da su prosto počeli te neke mimove koji su nekada u vidu slike, nekada u vidu gifa, povežu i svoj proizvod predstave na taj neki način. Pa onda prosto, ne znam, poslednji primjer ovog leta koji sam vidio za te stvari je ona bugarska pesmica Vasko Žabata i sada su generalno, vidio sam, brendovi su krenuli to da koriste da bi plasirali svoj proizvod, ali opet da nasmeju nekoga ko vidi određen sadržaj. Tako da to je sad bio primjer za pesmu, ali prosto postoje gifovi koji su takođe mimovi, tako da prilike... Među političarima je popularno. Pa svuda zapravo. Ok, idemo odmah na sledeće pitanje. Svaka čast.
moram pohvaliti. Da, ja sam sad kao trebao ti dam ček na 50.000, ali opet ono... Ili ja piše sve. Pišem ja, ne boj se, sve tu. Ok, idemo dalje, znači prosto ovaj kviz sam napravio da bi vama, da kažem, neki način pomogao da kroz igru usvojite neke određene stvari koje sam ja sad rekao tokom ovog predavanja, a da opet lakše ih upamtite. Tako da od ove nedelje tjedna imaćemo ovako drugo. Ja se nadam da vam nije dosadno, to je meni najbolje. Nije, ovo je jako dobar kviz i pokazuje se i u prvom ciklusu. Idemo dalje. Pitanje broj 11. Napravili ste reklamu za webinar o, na primjer, turizmu. Vaša reklama treba ljude da odvede direktno do pod A, početne strane vašeg sajta, pod B, blog strane sajta gde pišete o turizmu, pod C, odredišne stranice, odnosno landing page-a, gde se ljudi u nekoliko koraka prijavljaju za webinar, ili pod D, sekciju o nama, odnosno about us. C, landing page, da bi popunili, da bi ostao trag maila i ostalo da bi se kasnije slalo. C je moj konačni odgovor. Ok, dakle, početna strana web sajta je prosto strana koju mi vidimo kad uđemo na neki sajt. Landing page pravimo namenski kao jednu odredišnu tačku koja se nalazi na sajtu i koja nije direktno, recimo, vidljiva kad uđete na sajt, ali napravite da bude vidljiva kada kreirate reklamu preko recimo Google Adsa ili Instagram reklame. I prosto vi kad kliknete na tu reklamu, vama će iskočiti, dakle, jedan formular za prijavu, na primjer, ili jedan određeni template koji je izabran, gde imate, dakle, također formular gde popunjavate ime, prezime, mail, godinu rođenja i slično, tako da je C tačan odgovor. Tačan odgovor. Jeste. Svaka čast. Ok, možemo ići dalje. Pazi, sada je ozbiljan odnos u igri. Otvaramo 12. pitanje. Vaš šef vam je dao zadatak da napišete priču o kompaniji koja će im pomoći da se ističu od konkurencije. Imajući ovo na umu, koje je najefikasnije pitanje sa kojim bi trebalo da počnete? Pod A, šta mi nudimo? Pod B, zašto radimo to što radimo? Pod C, kako će sve ovo biti od pomoći ljudima? Ili pod D, ništa od navedenog. Polako, 250.000 u igri. Kazi, uvijek imaš pomoć publike. A ili B, znači treba da se istaknemo od konkurencije, šta mi nudimo, šta je to, onda bi objasnili šta je to drugačije, šta mi radimo od konkurencije, ako bi bilo A time bismo odgovorili na pitanje zašto radimo to što radimo. To je sad malo igra reči, ja bih rekla pre. Kako će pomoći ljudima nije to sigurno, jer samim time što objašnjavamo sigurno ćemo to reći. Znači šta mi nudimo ili zašto radimo to što radimo. Ali iako mi je nelogičan B odgovor, znači zašto radimo to što radimo, samim tim ako objašnjavam, sad filozofiram ja ovde malo, ali ovo je content, ovo je znači šta mi nudimo, a onda ćemo kroz to da objasnimo i ovo, tako da je ovo pitanje u pitanju zapravo. Jeste, naravno. Onda će biti, stavi se opet u tu ulogu da, znači, pišeš onako neku živopisnu priču kako je to. Pa, zato i razmišljam, zato što, ajde da kažem, imam malo iskustva oko toga i kroz ovo B pitanje zašto radimo to što radimo ću već i odgovoriti šta zapravo mi nudimo. Tako da ako razmislim, pa šta bude nek bude, ne znam. Meni je logično B, da je ovo neko test pitanje, moj konačni odgovor je B. Ok, ovo pitanje je zvanično napisala HubSpot Akademija. Radila sam, ali ne mogu se setiti, iskreno da budem. I ona kaže da je konačan odgovor pod B. Ja se uvek
uvek kad pomislim na priču o brendovima, ja se prvo, znači meni je prvi brend, kad kažeš brend, meni je prvo što mi pade na pamet uvek Coca-Cola ili McDonald's. I onda uvek znam njihove priče kako su nastali, zbog čega rade te stvari. Onda prosto kad povežeš ima logike da je tačno odgovor pod B. A mi idemo dalje. Svaka čast. Pazi, otvaramo pretposlednje pitanje. Biće milijunašice. Koji kanal distribucije sadržaja za oglašavanje najbrže donosi rezultate? A. Google Ads, B. Facebook, C. Instagram ili D. Sve od navedenog. A ovo je što smo radili, Google Ads. Ne, A. Ovdje sam sigurna. Sačekaj, pola miliona. Sigurna sam, evo sad iskreno budem, ovdje sam sigurna. Koliko sam se u prethodnom dvoumila između A i B, i nisam bila sigurna da je B tačan odgovor. Ovdje sam sigurna, Face ima najviše, znači to je sigurno ljudi koji gledaju. Hoćeš malo da pitamo publiku sad, pošto da vidiš čisto šta komentari. Ajde, može pomoć publike. Da vidimo. Ajmo, Siniša, trik pitanja. Ajmo, Jasmina. Jasmina, prijateljice, pomozi. Javi se slobodno, uključi se. Šta ti misliš, Jasmina? Znači, bukvalno pitanje je gde ćete najbolji rezultat imati kada platite oglas? Da li je pitanje Facebook, Instagram, Google Ads? Ali opet idem logikom, evo slušam i publiku, idem logikom, znači Google, ako na Google ukucam proizvod... Dobro, Jasmina, razumemo te. Ako prebacim izbacit će mi Face, znači ako ukucam proizvod, izbacit će mi šta ima i na Face-u kao na mreži. To isto važi i za Instagram. Znači ja generalno idem kao pretraživač, uvek na Google ukucam nešto. I onda će mi izbaciti Face je društvena mreža, Instagram je društvena mreža. Svi od navedenog Face, Instagram ispada, koliko se ja sećam predavanja, koliko mi je ostalo, zato sam bila sigurna vezano za Google Ads. A evo sad razmatram sa vama. Možda grešim, ne znam. Možda je Facebook. Ili ako je sve od navedenog, onda pretraživanje nam i Face i Instagram nam spada u pretraživanje koje ćemo da ukucamo opet na Google ili na nekom pretraživaču. A Google je negde najpopularniji. Onda nemam šta da izgubim sada, šta mislim, nisam najpametnija. Ja bih rekla A. Ok, kažeš A. Kada pričamo o oglašavanju preko Facebooka i Instagrama, to je ono što nam iskače kao sponzorisana objava. Na Instagramu možemo imati sponzorisane fotografije ili sponzorisane oglase koji su napravljeni preko Facebooka, odnosno preko Mete, koji se prožimaju direktno i na Facebook i na Instagram. A kad se reklamiraš preko Google Adsa, imaš sponzorisan, odnosno imaš plaćene oglase koji se nalaze na vrhu. Pa neka kaže konačno rešenje, pa šta bude. Ok, na Google, ali ukoliko nemaš adblocker instaliran na svom Google Chrome-u, na primjer, na kom god sajtu da se nalaziš, sva prazna mesta bit će popunjena reklamama, što znači da je najbolja distribucija Google Ads. Tako da svi oni baneri koje vidiš kad si na nekom portalu... Iskače nam uvek ono kad otvorimo, jer ja recimo nemam taj blokator, i nam iskače gomila ono prihvati, ne prihvati i ostalo, mislim. Išla sam tom logikom. To sve Google Ads radi. Ok, mi smo ušli do milijonskog pitanja. Da li je tačno, nisi rekao? Nije mi rekao da ja svojim zbonu. Ne pa, rekla je poda Google Ads, ja sam rekao da je tačno i objasnio. Nisam čula. Yes. Evo, još malo i milijunašice. Ostalo još jedno pitanje, jer želite da ga otvorimo? Milionerka. Jesi spremna? Ali imamo džokera. Ovde ja dajem samo... Nemamo ništa, mi ovde nemamo ništa. Ja dajem samo pomoć publike i dajem pomoć prijatelja i to je to. Čak Zeka više nema pomoć publike, ja snimam u Bugarskoj. Ima i pomoć neprijatelja kod nas. Ok. Da iskupiš pare, ili nemamo. Otvaramo milijonsko pitanje. Ja sam pomoć neprijatelja. Otvaramo milijonsko pitanje za 3, 2 i 1.
Pre postavljanja bilo kakve slike na vaš sajt na kom radite, pre nego što kliknete upload, bitno je da pre toga obavezno najpre uradite pod A kompresiju, pod B emisiju, pod C transkripciju ili pod D manipulaciju. Nikad lakše, Milijansko. Nikad lakše, sad sam htjela kažem, prethodna pitanja su bila teža, kompresija. Pa Nikola hoće da bankrotiramo, pa zato... Majke mi Nikola, prethodna pitanja su bila teža, ovo mi je pitanje bilo... Ovo je namjerno stavljeno kao lagano, ako neko prežive ono... Pa mislim, kompresija. Pa se daje lako milion. Pa mislim, baš je onako bilo. Okej, možda... Sad će da mi ispali, sad će biti nešto drugo. Zašto kompresija? Pa kompresija da bi slika bila kvalitetnija, ako je prevelika rezolucija, da smanje i prilagodi društvene mreži ili već pretraživaču. Jer prevelike slike se dugo učitavaju ako nije dobar internet i slično. To je apsolutno tačan odgovor. Prvi milioner u ovoj sezoni. Tako da Ivana je naš milioner. Ajde, upalite sad svi ove kako da čestitate. Slobodno upalite, ko može, naravno. Kome dece ne spavaju, slobodno čestitajte Ivani. Ako vam se sviđa ovaj koncept, od sledeće nedelje tjedna stalno imamo posle predavanja. Sutra će biti ovo sve na YouTube kanalu. Molim vas, subscribeujte naš kanal, preporučite vašim prijateljima i to je to. Da li imate nešto da kažete? Čestitam ti još jedan put, Ivana, baš se lepo pokazala. Hvala puno na učešću i drago mi je da su... Slobodno upalite kamere sad, slobodno upalite sad svi mikrofone, čestitajte Ivane ako želite i... Kviz je super, sad šalom na stranu, kviz je super, obnova znanja, samo što ja kažem, mene buni jer sam ja radila testove na engleskom i generalno mi je posao na engleskom. Naravno. Rekli Ilija i Nikola, mnogo je lakše, ja bi više voljela, evo možda ljudima teže, da kviz bude na engleskom. Kvizovi su napravljeni sve u svrhu da se položi naš kurs, znači naš kurs koji će biti na kraju ovoga, sredinom, ne na kraju, decembra, prosinca, da bi se do 20. januara ili siječnja sve završilo, kad je dodala diploma. Tako da je kviz napravljen, bit će iz 6-7, nemam pojma, možda i više, isključivo za to, znači bit će polaganje na našem jeziku. I to je to neka kao završna priča. Mi bi sad morali još jedan put hvaliti Ivana, odlično se pokazala. Do sledeće nedelje tjedna može odlučiti neko ko želi da bude novim. Imam još kvizova, pa možete birati. Imam najslabiju kariku, imam milionera, imam točak sreće, ja mislim ima još nešto, vidjet ću što imam. Imam možda da će Jasmina, ona je najviše tu, ne može da priča jer deca spavaju, ali najvažnije je da imaš volju da slušaš. Pratimo ko odloženo sluša vide i stvarno smo zadovoljni. Kad ko može, najlepše je uživo, ali sve razumijemo. To je to. Niđo, odjavi polako. Odjavljamo se polako i ovo je bila završena, dakle, 5. nedelja iste šanse. Predstoji nam 6. nedelja, gde ćemo se družiti također u digitalnoj radionici, gde ćemo se ovoga puta baviti onom kreativnijom stranom ovog našeg projekta, a to je audio obrada materijala. Tako da, ukoliko želite da znate kako da dobro obradite zvuk, budite sledeće nedelje sa nama i to je to. Neću više da otkrivam. Još neke domaći zadaci će vas čekati na Google Classroomu. Ukoliko one niste još uradili, uradite ih. Bukvalno imate te Google Forms koji popunite i ja automatski uvezem vaše bodove koji su samo tu simbolični da vidite samo koliko znate za sada i te bodove vidite samo vi i vidim ih samo ja i potpuno je, dakle, privatna stvar. Jer prosto to samo služi da vidite koliko ste znali ili niste znali i to je otprilike to. Eto, sad ćemo se polako odjaviti. Želim vam
prijatan ostatak ove večeri i uspešnu sedmicu koja nam predstoji. Hvala puno, laku noć. Hvala, Laku noć. pozdrav. Laku noć svima, pozdrav. Molim te snimi meni da ja posle editujem. Važi.